Miša je meni obećato mesto. Kao kad se otvori... Pa koliko ti to čekaš? Od kad sam diplomirao, 5 godina. E onda sam krenuo da čuvam starija lica. A nije ni to dugo trajalo, ovaj tetka Milka. Možeš da se žališ svom frizeru, a možeš i da pronađeš novi posao na poslovi.infostud.com.